Evo tu su drugarice tu sa mnom, brej, evo ova tu, brale, evo i ova tu, brale, evo i ova, brej, širimo ljubav, ono, protiv demona, ono, oni demoni, oni kažu što ovaj Kale nas smara ujutru rano, a u stvari ne smaram, nego lepo, pozitivno utičem. Idemo na to, alo. Evo ove djevojke treba da rade na sebi, da budu hrabrije, hrabrije. Budi hrabra, stisni zube, brej, koji će ti tube, brej. Reni, kaži nešto, drugarice, kaži ga nešto, brale, jedi pardaj, evo viš pardaj, dere. Obožavam. A tikvice pokovane? Da, da, fuj bre. Ja volim tikvice. A mlade krompire? Pa sve volim. Ali voliš ti da imaš batak? Da li volim, derem? Batak. Volim. Ešte ima ti hrata. Jedi batak. A voliš ti da jedeš ovaj sopsku salatu? Volim. A ti voliš krastav? Isto. Krastavce. Ajme na selfie, a? Aj. Ajmo. Sada brzo, dobro. Aj. Brzo selfie. Aj, brzo. Čekaj, sekund. Ajde, ovo idem i uđu. Eee, kad će drugi ovaj ko ja, nema šanse. Jedan jedini, ne pobedim, Kale! Kale je jedan jedini, to ljudi ne kapiraju, oni misle da sam ja neki običan, a ja nisam običan, ja sam neobičan. Ti se carina naša. E viš ti koja to je energija? Naša je. Brej, ej, uva demoni! Ozi, to ti nema zdano pobedi. Živjeli anđeli? Ale, zdravo mi to. Viš ti koliko snage ima u meni, vama pokreće motivaciju, brale. Daj mi energiju za život. Naravno, ovaki ljudi treba da vode Srbiju, nasmijani, energični i koji znaju šta žele. Da. Vi ste generacija koji zna šta hoće. Da. I jede voće. Jedi voće, ale, jedi voće, napravi džem od kalcija. A na tihoj butvi, brale. Utra genja. Ovaj, dolazim do ushićenja. Da sam ushićen, kod da sam obrobostan, a u stvari sam ostan. Jesi jela ovaj bundevo od sa ananasom? Ne, nisam. Ne, ovo je sad ne novija sa ananasom, ukusom ananasa. Ali ima problem. Ima obična, ona crvena, ova je zelena, onako. Zelena. Nisam pravila. Evo, vidite kako je ona uspešna građanka kosmosa. Nasmijala se, a ovi svi tužni tamo. Uva tuga. Kakvi su to ljudi koji su tužni i za struju tužni? Nisu platili za oktobar. A stigo im već za decembar. Gređi gurani, vrada. Nije mi lako! Nije mi lako! Uinat sudbini, uinat paprikašu koji zagoreo, uinat Srbiji koja je siromašna, ja sam duhovno bogat, a nisam hefni bogat, a hefni bogat ne može da bude ko ja, jer je samo mislio na sebe i on je imao šećeranu, a nije dao ni tebi ni meni 200 grama šećera. Nije nam dao. Nije, što stekera? Štekara! Kad je Dragana Mirković bila s tobom u tramvaju? Nemi šanse. On ima obezbedjenje. Od čega se boji, od čega se krije? Te Dragane Mirković, ona ima ono biznis peda. Što si mi udala za mene? Znači ona... Imala bi sračan život. Da, ona imala bi duhovno, a materijalno neće imala. E, ali nije ovako, nije uvek ovako. Mislim, hvala vama što ste bili tu i što ste energiju tu dali. Da, uvek. Uvek. Želim vam sve najbolje. Bilo mi je. Ček. Bilo vam prijatno. Želim vam sve najbolje u životu, brane, neka sreća prati. Ej, jedi tikvice pohovane, brane. Daj ruku. Ej, neka srknu đavoli. Živela ljubav. Kažemo sada u glas. Prokleti bili koji napadaju nas. Brej.